now meet the squad from Serbia. Number three, Filip Petrusev. Five, Nikola Jovic. Seven, Serbia. Odmah udvojen, vreme za povratnu loptu, ipak Milutino, lepo ovo rešava Jović. Desno Bogdanović, ima vremena Bogdanović protiv višeg od sebe, Jović za tri, prva trojka za Srbiju. Bojena Bogdanović, u kontri, povratna za Jovića, Milutino, lepo, sa distance, nova dvojka za nje. Jović, sjajna rampa Džua, na kraju lopta ipak za Srbiju. Za Bogdana, dosta vremena i prostora, bravo! Vreme, Džang opet lako se oslobodio da pokuša da tri poena, nije pogodio. Lopta za Jovića na drugoj strani. Jović, majstorija, bravo! Sa linije za slobodno bacanje ima Stefan Jović. Videli smo na onom pripremnom periodu, na pripremnom meču koliko znači njegove asistencije. 11 imao protiv Puerto Rika, imao je problema pre toga s nekom povredom. Dobro je da je on tu, jer on je visok 1,80 m. Nema ništa tog pasa u noge za centra, je to veliki problem. Jović na drugoj strani za Dobrića, Domovića. Milutinov dolazi blok, ipak Avramović ide 1-1, njegov karakteristični, ša prilika opet za bržu igru našeg tima. Avramović, sam je Marinković, mnogo vremena i prostora, Vanja za tri, neki zabune. Andersen sa loptom pokušava 1-1, rampar jednom u toj igri 1-1. Odlična reakcija našeg kapitena, bit će napad za Kineze. Znani 10. Dobro, to je dobro. Bogdanović, lepo za Milutinova. Odlično, i prilika za 2+1. Stefan Jović u kombinaciji sa Nikolom Jovićem. Nikola odmah ide ka košu i Tigers se igrao na svetskom prvenstvu 2019. Odlično utočavanje, lepa kombinacija. Bogdanović... Veliki broj faulova. Bogdanović. Bogdanović, od dobra povratna. Ističe vreme, Dobrić, bravo, tablu. Džu sa loptom na drugoj strani, ali nesporazum. Da vidimo na kraju ko će uzeti loptu, prilika za kontru. Jović, sjajno za Stefan Jović. Dobro je što će Jović smiriti igru malo. Tako je. Odlično. Bogdanović, ostavljen sam u uglu. Za tri. I... Laki poen. Potpuno pod kontrolom igrača i nema razloga neko da pomaže i niko nije pomogao ih 25 razlike. Avramović, vrlo lepo. Loptu.
prilazi Ristić u blok, povratna za njega, znamo da ume da pogodi za 3 poena, to i pokazao. 3 poena, više volim neku dvojku. Evo sad je kontra, prilika za to. Može. Ko na basketu, zašto ne? Da, Good. Sad je stvarno nevažno. Znam da iznervira posle skoka, dva skoka koje je napravio Ristić, ali ne treba bude nervozan. Četiri dobre vlogirke sezone i koji igraju dobrim timovima i imali su do sada sjajna asistencija Vramovića dao. Zaista treba da im damo podršku i da ispratimo sve to i kažem, zato sam i zadovoljan ovom utakmicom jer smo pokazali ozbiljnost. Nema opuštanja, evo, ovo je divno. 103. Stotka malo. Sale Đorđević, Sale Nacionale, ovoga puta loše prošao sa Kinom, 105-63. Pobeda sa velikom razlikom našeg tima. Panjović ispred njega. I evo prvi izgubljene lopte, prilika za kontru. Sjajni laki poeni i prvo je kontakt u pravu. Ali dobro, nije to toliko bilo i mesta naša reprezentacija, ono je prvo je protiv Kine. Stefan Jović, povratna za Nikolu. Nikola pokušava za tri. Evo prve trojke za našu selekciju. Ko je? Video je to Nikola Jović da pokupi tu loptu za kratko. Jović još jednom za tri. Bravo, dečko! Bogdanović je levo u uglu, Pinjero će ga juriti. Sjajna asistencija, vrlo lepa asistencija. Stefan će se zaletati za ove lopte, to je obavezno, mora da se vodi računa. Jović, lepo, sa zadrškom, do Joce Bera rekao u početku. Ta odbrana konsolida vrlo dobra, ali lako puca. Evo jednog načina kako se može... Howard pokušava za tri poena. Prilika za kontru. Wow. Milutinov, lepo, još jedna lepa akcija. Šansu koja će sigurno doći. Opet postavljena ta zonska odbrana, Avramović to lagano prolazi, ima priliku za 2+1. Nema pogotka, prilike sad za bržu igru našeg tima, Avramović lepo i to pod faulom je Gudurić izbacio napad. Ristić sad može da, tu čujete Pešića koji kaže igraj. Tako je, tako je. Tako. Avramović ubacio loptu u igru, sjajno, nismo dobro videli ovaj. Marinković, Avramović. On je siguran u svoj šut. Prve minute takmičenja, što znači bodovi mogu da budu na našoj strani. Sjajan Davidovac. Pomera ovo što gledamo do sada i Sudan, neću da ih pocenjujem, naravno, ali mislim ne treba da sigurno. Opet... Naravno, George Washington univerzitet izvinio se. Inače, u Holandiji igra. Evo, evo ga. Mislim da je bilo vezano. Da, trojke su jedan od četiri, a evo njegovo ukradeno lopte i bit će verovatno lepo zakucavanje. Ne, ipak samo provadi. Nije lako ne držati fokus igrača na 30 razlike na poluvremenu. Zonska odbrana, loše preuzimanje, kazna stiže. Srbija bez faula u ovoj četvrtini. Sjajno odigrano za Nikolu Jovića, snašao se lepo. Ford, odličan Avramović. Na liniji dodavanja, njegovo zakucavanje na drugu. Gudurić, sprema se napad za njega, očigledno. Gudurić, odlično utrčavanje, sjajno. Svih igrača dvocifren zajedno sa Bogdanovićem, Milutinovim, povratna za Jovića. Dobra reakcija, dobro razmišljanje. Marinković na drugoj strani, evo je trojka. Da se lakše diše u... Pinjero, na drugoj još sjajna rampa. Da vidimo. Lepo. Trebalo bi da bude samo ovo. Trojka, lopta se odbija daleko od koša. Greška ponovo Otešsa. Jović, za Jovića, sjajno zakucavanje i prilika za dodatno slobodno bacanje. Ovo nema Gledaj baš... Gledaj to sa leđa sada po glavi i po ruci. Velike gljine, pokušaj za 3 poena, ostaje 94-77. Druga pobjeda našeg tima, to je ono što najbitnije i najbitnije je prolaz dalje u drugu rundu takmičenja. Milutinov i evo prilike za pogodak, 2+1 će imati priliku. I onda očekujemo i skupljanje u reketu. Evo vidite, Dave Jones sad već došao da pomogne. Sa druge strane je ostao sam. Čenje za Jones, ali Stefan Jović koristi kontru. Dobra povratna, Bogdanović za tri i evo pa na spoljnu poziciju. Jović ostaje u rotaciji sam levo. Evo ga Jović. Trojka za Nikolu Jović. Šajok. Ubacivanje za Gabriela. Sjajna rampa Milutinova. I put ka košu na kraju krajeva. Prva rampa na ovoj utakmici za Srbiju, za Milutinova. Znači, ne mora da trči toliko, samo mora da bude dobra saradnja. Sjajna povratna za Dobrića, Dobrić iz koraka, lepo. Ako žele bez obzira na rezultat, to će raditi. Jović, dobro je sačekao, opet Milutinov se promašio Dobrić. Milutinov, dobra finta, bravo. Australiji, ili su odrastali u Australiji i igraju u Australijskoj ligi za neke klubove. Samo da vidimo Jović za tri, opet lepa akcija, opet.
Bogdanović oko dva bloka. Sjajna asistencija, Milutinov za kucavanje. 23-19 vodi naša selekcija, niko nije iskoristio bonus do sada. Dobra odbrana, evo prilike za kontru. 3-1. Bogdanović, lepo, Jović, lagano, možda i pušta u nekim situacijama ako baš nije suviše. Onda da bude kriterijum jednak. Da, jednak. Bude... Bacuje se ispod koša, Omot, Gabriel, gubi loptu, Gudurić, prilika sada za bržeg našeg tima, imamo kontru. Dobar za Bogdanovića, Bogdanović za 3, još. Podigli su na 8 asistencija. Jović, lepo, Dobrić, sjajna akcija. Šajok protiv Bogdanovića, dobra pomoć sa strane, odlični Dobrić, prilika za kontru, odlično bačen pas, sjajno. Stava. Stefan Jović, lepo, Dobrić za 3, ajmo napokon. Jakut. Marinković, Bogdanović iz velike daljine, još jedan. Mak tu iza leđa, strana pomoći, ali sam je Jović na drugoj strani. Ide dobra lopta, Nikola Jović malo teže šut, ali nova trojka. Bogdanović, 10 sekundi do kraja ovog napada. Bogdanović, lepo mu je opet Milutinu. Važno na Dobrića i agresivnost kojom igra na Jonesu. I mislim da se neće odbaviti. Nikola Jović i trojka. Da vidimo još jednom, da, bio je kontakt. Dodatno ide na skok Dobrić. Sada lopta za njega. Dobrić iz ugla. Još jedan. Njih dvojica igraju 2 na 2. Drugi blok za... Dobrića, povratna za njega, Dobrić iz ugla i nova trojka. Digli 1 na 1. Milutinov gleda, sjajna naša Davidovca, odlično. Stefanjović, treba i trošiti vreme. Tako je. Pa čuli smo... Nije tako. Može kontra, dolazi to je druga problem. Stvar. Pobegla Loto Joviću, dobro je. Marinković, još nije. Milutinov opet ostaje protiv nižeg, ali povratna. Odlična saradnja, Marinković, još jedna. Dobio u reprezentaciju. Jović, dobra povratna, Davidovac. Za nekih 110 minuta možemo budemo zadovoljni na ovim utakmicama, sa izuzetnom preciznošću, sa, evo da imamo Ristić. Da. Hoćete da... Ostaje 115-83. Pa spisu opet će biti centralni pik, ne sad plaćan lopta, dobar, odličan, Jović odbrani, prilika za Bogdanovića. Bogdanović, evo ga napokon koša za nas. Dvojku pošto poto naši, dobra greška, ponovo Italijani gube loptu, treća već njihova izgubljena, Nikola Jović, lepo za Bogdanovića. Bogdanović protiv Melija, pogađa. Polonara ga preuzima Bogdanović, pozicija za Dobrića, Dobrić, evo je! Prva tri meča, da, bilo je 4, pa 4, pa 2 i onda je u seriji. Da ga ne ureknemo, znači u odmeni, Polonara, mora ići strana pomoći sad tu, Polonara ponovo je promašio, sad je već Milutinov rampa, Milutinov druga rampa! Kod Polonare nije čudno, ili se drži za koleno, ne vidim dole šta je. Za stomak, rekao bi. Bloku, Tonut ide do kraja. Riči skida tu loptu, ali ona se vraća Davidovcu, prilika za kontru, treba da ide do kraja, bravo, Avramović na kraju, odlična Davidovac. U stranu Gudrić protiv Melija, pokušat će da reši o prodorom, Marinković dobio lošu malu loptu, jou! Još jedna! Povratna će biti na drugu stranu, Tonut, naše sucilije pokriju, Tonut, nema pogotka, prilika za kontru, idemo. Avramović mora da sačeka, ide na levu stranu, na njegovu ruku, bravo. Odlična Gudrić. Gudrić, lepo, lepo, još lepše na kraju. Neće on ići na košu, da vidimo kom ide lopta. Bogdanović, Bogdan, za 3. To nam je trebalo za kraj. Tako je, dojka kapitena, za sekund i pol smo dali koš u vreme. Vlado, šta kažeš sada? Oduševilo me, teško, naravno, i očekivano, teško i neka nervoza s početka, ali oduševilo me zato što verujemo da možemo pobediti ovu utakmicu. Imamo najlošije poluvreme, možda ne u posljednje 4 utakmice, nego i posljednjih. Nema promjena, kao da oficijalni spiker bio najavio izmenu. Odlično za Milutinova i pogodak se priznaje! Idu na liniju slobodnih bacanja da ih unervozimo i mislim da ova utakmica napokon dobija neku... Sjajan Bogdanović, prilika za kontru. Dobrić, Milutinov mu pravi dobar prostor za kucavanje Ognjena Dobrića. Znaju se, dobro se poznaju pre svega. Vidi odrodno. Neverovatno. Oto je tonut u loptu. Kako je ovo ukrao? Znaju neki naš sledeći korak. Fenomenalna atmosfera na klupi i to mi se jako dopada. Na tome Meli, zaleće se proti Milutinova. Meli, sjajna rampa Milutinova. Trebalo bi da bude treća na ovoj utakmici. Nema lakih poena, kaže naš centar. Bogdanović na drugoj strani. Milutinov dolazi u blok. Bogdanović, povratna, Nikola Jović. Bravo, dečko! Ramović, prilike za bržu igru. Jović ide po sredini.
Jović, dobra povratna. Dobrić, dobri Dobrić. Bravo. Milutinov je tu, povratna. Gudurić za tri. Evo ga! Hvala Bogu. Fontekio iz koraka. Nema koša, evo lopta kod Jovića. 5 sekundi. Da vidimo Jović. Nikola Jović. Stefan iz velike daljine. Nema pogotka. Neverovatno da je, da je ovako odigrano ovih 6-7 sekundi. O, kakva šteta. Bogdanović pa Stefan Jović. Marinković. Sam je ostao i ovoga puta je pogodio da dođe do prilike da šutira. Stefan Jović. Kombinacija s Milutinovim. Sjajno zakucavanje. Lepo. Dobro zakucavanje. Evo i Brke. Ima ritam Brke. Tinova. Novi napad ponovo za Srbiju. Bogdanović, ranoj fazi ovog napada. Pogađa za tri, ako pokazuju sudije, vidjet ćemo. Oduševljenje naših navijača. Uručenje za Bogdanovića, Bogdanović za Milutinova. Lepo odrežena akcija. Otac, golman, rukomet. Odlično utrčavanje, sjajna asistencija. Odlično je Davidovac uhvatio loptu. Prilika za kontru. Povratna. Sve imaju oni odlični igrači, čak i u onočkoj reprezentaciji, koji su sada na Filipinima. Gudrić preko Townsa, lepo izgledalo. Amerike. A sada evo, ponovo je sa reprezentacijom. Petrušev, sjajno, lepo određen. Lako evo probije na ovizonski presing, da. I do I kraja, vrlo Milutinov. Lepo i Milutinov tog Augusta. Kanada je dobila Letoniju. Tako je. A Letonci su dobili Španiju. Sjajno zakucavanje Milutinova, samo da se ne povredi. Da, da, da. Za tri, Montero. Montero, fantastično iz jedne fantastične pozicije za šut u težu, odlično. U, ovo je bio dobar pas. Može, može i ovo. Povratna, za tri, tako evo je. Kad je dobra akcija. Tak. Zonska odbrana, rekao bih, da. U ovom trenutku. Od malo čas igraju zonu, ali to se probija ovako. Da. Ima Montero, da ne zaboravimo, on je pogađao tri od pet trojke. Njih dvojice su jedini, ono što se... Montero, trojke, tri od pet. Marinković vraća trojku. Dobra finta, bit će povratna na spoljne pozicije. Jović, odličan odbrani. Sjajan Jović, pored Montera. Sjajan ćemo falu napada. I pogodak se priznaje. Dobro je. I dobro slobodno bacanje. Bogdanović. Bogdanović iz prodora pogađa odbrani. Ovde je već bio, vidimo, ovde je da, kontakt. Ovde je bio kontakt, da. Bravo je Bogdanović tražio i faul. I ovde ga je zakrčio možda čak i po ruci, ali dobro je. A je Dominikana ubrzala malo rešenje u napadu. Bogdanović, lepo za Milutinova, sjajno zakucavanje. Republike i... To se tako kaže, generalno, ali... Slažem se, nego sad odgovaram, da. Se izlazi iz tog glavnog pika, ništa se ne desilo od toga. Kinjones, dobro utrčavanje, dobra reakcija Dobrića, prilika za kontru. Lepo. Raspad sistema kod Dominikane, ali pre svega zahvaljujući dobro odbrani kao što je Gudrić i dobar napad kao što je Dobrić. Timova po plasmanu sa ovog prvenstva idu u dodatne kvalifikacije. Fenomenalno. Lepo. Bez obzira... Mnogo mi je žao što to više ne postoji. Evo ona lepa asistencija Jovića za Petruševa i još jedno zakucavanje našeg tima. Sedam od sedam iz igre. 4-4 dvojke, 3-3 trojke, u 105 asistencija i jedan skok. Normantas, to su neki igrači koji nisu poslednjih godina bili uz ovu reprezentaciju i mogu predstavljati iznenađenje. Tako je. Već su u stvari iznenađenje u jednu ruku na ovom šampionatu, ali vidjet ćemo kako će to biti protiv Srbije. Napad za Litvaniju, opa. Odličan Bogdanović, pobegla mu lopta, ali dalje zadrža u svom posedu. Bogdanović do kraja, lepo, 2-0 za naš tim. Sada mi 5 od 11 na primjer Litvanija. Tako je. Što će reći da je ono što si govorio? Moramo da igramo kroz reket. Ovo je ipak lak šut bio. Jović. Jokubajtis ispred njega. Sjajan prodor, ovo je možda bilo pod kontaktom, drugi pogodak za našeg kapitena. Zato što dobro smo reagovali, pogodili sve. Video si, evo, gledamo i snimke, odakle smo pogledali. Prilika sada za kontru, imamo 4-2. Jović ide do kraja, lepo je pogledao kako se krene na centarskoj poziciji. Sad ponovo dolazi u pik sa Bogdanovićem. Bogdanović sad je ostao protiv Valačuna sa Bogdanović. Lepo, opet Milutinov sjajno pravi. Ovo smo gledali, ovo je njihova fan iz reketa, to je naša igra. Svaka povratna iz reketa, kao što je da... Napad čeka se Bogdanović, očigledno, ipak Milutinov. Dobra povratna, sjajno, ovo je pod kontaktom bilo, ali... 31 godina, ovo je sjajno trčavanje Bogdanovića u prazan prostor, dobra asistencija Milutinova.
Jovic ispred njega. Nikola Jović. Ono do Stefana, Petruše dolazi blok. Sad imamo dva vrlo pokretna igrača na poziciji 4-5. Petruše, bravo! Tako je. E, sad će morati da izlazi Bogdanović, Jović. Jović ide do kraja, vraća za Petruševa. Ističe vreme, šutnuto na vreme. I pogodak, i ovo je faul bio. Faul, i sviran faul. Napokon, drugi igrača na prvenstvu. 20 godina ima naš košarkaš. A pogledajte, dva udarca, jedan bio u početku u igri. Bogdanović, Avramović je ostao tamo na drugoj strani, sam Petrušev, lepo. Tako, ovo moramo da rešavamo. E, ali dobra prisvećena lopta, ko bi drugi nego Avramović. Lepo. Preako misliš, dobro. Napad za nas. Kad je izbacio. Sad je Petrušev protiv nižeg od sebe. Gudrić, lepo, do kraja. Skoristili smo ovo, 12 sekundi za lekciju. Petrušev, lepo, Davidovac, poslovni liniji. To je ono što treba da radi. Petrušev. Traži prodor, lepo. Kao kroz švajcarski sir. Asistencija imaju Litvanci. 9 mi, da, to sam pogledao. Odlično prođeno, ovaj, prošli naši ovaj Milutinov, samo da vidim. Da, zonski pressing je bio, izvinjavam se, znamo, nisam stigao da kažem. Razbijen ali, brzinom Avramovića. Faul u napadu. Bravo. Samo da se nije povredio Avramović. Ne, mora da je udario. Ovo je... Pokazuje sudiji šta se desilo. Bogdanović je u uglu, levo. Milutinov. Vraćamo se lopte ruke, Milutinov. Lepo ide na svoju stranu, bravo. Blok je bio za Jovića, nije dobio loptu. Bogdanović oko Milutinova okreće. Bogdanović traži prodor do kraja, s jedne noge, bravo. Lepo. Imo što je najvažnije, idemo dobro. Kuzminska pobegao, Jović pa lošu odbranu. Mora, bude komunikacija bolja, srećem. E sad prilika za kontru. Odmah prebačena lopta na drugu stranu. Jović, sačekat će možda sve naše. Ništa, sad treba smiriti. Bogdanović iz dotrčavanja za tri. Lepo! Ili možda treba ovako. Lepo treba napadati, kazao sam Max Vitisa da traži timeout kao što je učinio. Ići protiv Normantasa koji ga čuva od početka, kada je na parketu naravno. Bogdanović, dobar for je dao Milutino. Savršeno, ja, bravo. Sjajna asistencija. Povratna Kuzminskas. Nema trojke, nema ni faula. Prilika za kontru, i... Bogdan na drugoj strani. Lagani poen i opet lepo za nas. Jović ima vremena. 5 sekundi. Mora Bogdan da rešava ovo iz velike daljine. Može! Evo je! I, šut, i onda ovo što bi rekli ono davno nekada protiv Brazila, ako se ne varam, rešava je Bogdane Jović. Evo su u zoni. Da, da, pa već malo čas. Jeste. Zonsko je na 2-3 match up. Ostao sam Nikola Jović. Trojka za Srbiju. Jović, duži napad, pozicijalni napad našeg tima. Stefan Jović i dalje. On pokušava za 3 poena i pogađa. Tako, druga trojka ovo, za redom. To već odbila. Malo smo opet mekani, više volim ono iz druge. Dobrić je u uglu dole. Bogdanović oko Milutinova. Bogdanović sada traži prodor ispod, Bra. Ide ispod Valančunasa. Sad su već vratili u odmeni. 8 sekundi, Bogdanović za Jovića. Pokušaj za 3, izlazi lopta, ali tu je Dobrić. I samo da imamo dobro vraćanje lopta na Milutinov, utrčavanje Jovića dole. Vremen. Evo ga! Bravo! Bravo. Jović Bravo. Za Jovića! Tako je. I ovo si čekao da kažeš, voliš da. Ovo. Da. E sad da kažemo, Vlado, onome što smo rekli. Povratna od centra na ovakav način, ovo je ona malo čas asistencija. Sprema si za šut, znaš gde si, dobiješ loptu. Stefan Jović sada, Milutinov u bloku. Dobra, odlična povratna, sjajna povratna. Jović za tri, tako lepo! Je. Ono što smo rekli, ajde nastavit ćemo posle timeout. I ovo je Jović morao da uzme, sve ostalo bi bilo... Visoko, Milutinov zadržao je loptu, povratna za Jovića, 5 sekundi, Jović mora da rešava, pokušava za 3 i pogađa ponovo. Prokomentarisao ga je Max Kvitis. Minuta i tako treba da nastavi. Oh, odlična obrana, prilika sad za kontru. Ko drugi? Aleksa Avramović. Pa to očekujemo od njega, sjajna asistencija Gudurića. Zaustavio ovaj napad, Gudrić traži proziciju, on druge strane ide na svoju ruku levu i pogađa Davidovac. Gudrić je u uglu. Petrušev je sad došao tu do ovog svog čuvara.
E sad možda mi smeš za Petruševa. Lepo data lopta, sjajno. Savršeno. Udvojen Guduljić i odlična asistencija. 5 sekundi i 4 sekunde Avramović sa loptom. Avramović rešava ovo prodorom. Lepo. Bravo, sjajni odluku svog čoveka Petrušev. Jokubajti se na trenu. Petrušev za 3. Bravo. Evo napokon jednog dobrog koša da se prekine onih nekoliko minuta bez poena. Imaju za 3 poena Litvanci. Je li tako? Jeste. 30%. Petrušev još jednom. Ho-ho! Dve za redom. Alarm na klupi. Litvanije i novi timeout. Iz tog lažnog pika, ovo je pick and pop, da objasnimo kako se kaže u žargonu, kako treneri govore igrači, kada visoki igrač ne ide ka košu, nego se otvara i izlazi na šut iz daljine. A ovo je posle još jedna Gudrićeva. Vidite koliko kasni Valačunas. Ono što sam govorio da on ne bi mogo ni Distića da stigne u ovakvim situacijama, a tek Petruševa. I što je dobro, Filip 2-2 za 3 poena u ovim ključnim momentima. Što je najvažnije, Filip u odbrani vrlo agresivan i dobro. Vrlo agresivan i ne da lake poene. Tako je. Prošlo je još vremena. Zašto stade sad? Sedekerkis to niko ne zna. Razdejkis opet traži prolaz. Povratna. Kuzminskas. Evo Paula, Normantas, teška situacija za njega, Kuzminskas, ipak imaju vremena za šut ili ne? Ne! Bravo, odličan, Vanja, tako je. Vanja odmene. Čekamo dalje. Nema da, potrebe da. Previše uopšte. Čekamo. A samo treba prodor, samo treba da ih nateramo da vidimo da naprave koji faul. Dobra finta. I evo lopta za Petruševa. Tako je! Lepo zakucavanje, ko je rekao da će biti... Tako Petrušev je. X faktor. Tako je. Hvala. Ti si rekao i zaista ovaj, fantastična evo. Reakcija. Ponovite ovo još jedno. Evo, evo osmeha, evo raspoloženje. Nivo 8. Dugo je bilo 3. Tako je, dugo je bilo 3. Prema tome. Ajde da vidimo. Još 15 sekundi sad manje da naši proslave ovu pobedu. Sve čestitke. 87-68. Srbija je u polufinalu. Sjajna pobjeda, sjajna igra u četvrtfinalu. Moraš da pobediš sve, nema tu izbora. Mislim da bi bilo lakše sa Italijanima. Mada vidjet ćemo utakmicu, vidjet ćemo utakmicu Italija-Amerika. Da. Sve osim pobjede Amerikanaca i iznenađenja. Samo ali, da ne pretraju slavni naši igrači. Samo da se ne prebiju jedan drugoga sada. Svaka čast, čestitke njima pre svega za sve ovo što su radili na ovoj utakmici. I plasirali su se u polufinale. Sve je blizu, ali polako. Svaka čast našim košarkašima na ovoj pobedi. 5-0 do sada Litvanija. I nevjerovatno da ovako četvrtfinale naišli su na nagaznu minu u vidu Srbije i mi smo to uspeli da spredemo. Mitro is on fire. Mitro is on fire. Ja kažem Srbije is on fire. To može da se prekrasti u situaciji. Filip is on fire. Ovo delo je malo na šutu. Filip je danas bio ali on fire. Vidim, Bogdanović 21 poen, 4 skoka, 3 asistencije. Čekaj da vidimo ovo. Posao. Mogu, treba da uživaju u ovome samo. Tako je. I svi mi zajedno. Naravno, svaki čas. Uopće ne nas ponosnim ovakav na trenutku. Ostalo je sve skoka, tako da ne znam, stvarno svi su odigrali, evo, kao što je Kari napisao, svi za jednog, jedan za sve. Na stvarno su svi odigrali fantastično. Igrača do njega, Bruce je bio blizu. RJ Barrett na drugoj strani, sjajna rampa, Dobrić. Počeli su bez Dorta. Što znači da će on kasnije ući da vrši pritisak na Bogdanoviću. Skok. Ovo je sjajna prilika za ovaj miss match. Bogdanović, lepo za Milutinova, sjajna asistencija. U NBA ligi oni tek tu negde daju gas. Jović, Bogdanović, odlično ubacivanje, povratna. Dobrić, da! Tako. Evo je prva. Ističe drugi minut, prve četvrtine ovog polufinala. Ovde je gužva malo. Bogdanović i težak pas, ali trojka! Podeli tamo u napadu, kako mi ne bi stigli do te agresivnosti ukradenih lopti. Dobrić samo da vidimo ovaj njegov pokušaj. Upravo lopta kod njega. Šaj Girđus, Aleksandar. Avramović je ispred. Gudrić je tu da pomogne eventualno, to je zamisao očigledno. Evo ono što sam govorio. On se bukvalno odbije od faul napadu. Ova promašena, ali Bogdanović! Bravo! 2 plus 1 sada prilika. Ovo je interesantno. Desilo, jedan od najboljih šutera sa linije penala za naš tim na ovom prvenstvu. 25, Bell Haynes je na parketu. Dort pokušava za 3 poena, nije pogodio prilika za kontru.
Jović, bravo momci! Da, znamo kakvom igraču se radi, dakle, sigurno nije kao kad je Šaj na lopti. O, gledačko koracima. Korac. Tako je, opet dobra odbrana. Ino malo odmori, a da uđe još tako jedan... Tako je, niska je, sada možemo da igramo. Lakši igrač. Tako je. I tako nešto niže. Okide na parketu, da. Olinik, ubacivanje Bereta, dobra odbrana opet naših, brzi Aleksa ponovo. Idemo u kontru. Odlično! Bravo. Što bi rekli navijači Aleksa! Novi pogodak. Povrat na Marinković, dobro se izborio za poziciju, nije pogodio Davidovac, ipak lopta za Bereta. O, sjajni Aleksa Avramović. I ovo mora, i ovo bude, mora bude nesportska pao, sada. Ovo mora bude nesportska greška. Loptu. Fenomenalno. E, da vidimo dalje, ovo bilo po lopu. Gudurić iz ugla, teška situacija, vraćena trojka, bravo Marko! Avramović, Davidovac, Gudurić, protiv Olinika, oho, bravo! Sjajan postavio se... Krušev je opet sa nižim igračem. Vanja Marinković je ostao bez driblinga, mora da rešava ovo, Davidovac uhvati loptu ponovo. Nizak pas Bogdanović, sada on pokušava za tri i pogađa trojku! Nisko je dobio loptu, ali u ovoj gužvi najbolje se on snašao. 31-23. Djurđus Aleksandar. O, Aleksa! Bravo! Još jedna dobra reakcija. U reakciju na licu Šaja Djurđus Aleksandar, ali sjajno se Bogdanović ovde snašao. Da, i bio je kontrena, samo da ne žurimo. Brooks. Opa! Bravo, Aleksa. Znate kako je bila, ne znam ko je to izjavio, da je pravu odbranbenu kliniku radio Dylan Brooks na utakmici protiv Slovenije. A šta je onda ovo? Ako je ono bila odbranbena klinika. Bogdanović protiv Gilgeous Aleksandra, sjajno! Powell, povratna, Nikhil Aleksandar Walker, Shai Gilgeous Aleksandar, Bogdanović. Kontra, na drugoj strani, Dobrić, završava! Oh! Lutinova, to smo već gledali, Bogdanović protiv Nikhila Aleksandara pokušava za dva i oh, pogađa. Bravo. Ovo je kvalitet, suvi kvalitet. Nikhil Aleksandar, Powell, išta od lopte za Bereta. Čeka se da protrči, ovo je faul napadu, sigurno. I leži dalje Dobrić. I ništa sudije ne zustavljaju. Beret i pogađa za tri poena. Neverovatno. Samo da ne uđemo u tu borbu bez kontakta i da se lako predamo. Povratna. Dobrić. Vrati majstore. Tako, tako je! Tako se vraća. Rekli smo nemojte njega da nervirate. Bogdanović ima prostora ka osnovnoj liniji. Sjajno za Milutinova! Hvata. Bogdanović prilika za kontru. Jović, ne, ali Milutinov, da, četvrtine. Bez obzira na ovaj faul, nema njegove igre, nije, ne osjeća se konforno, sad traži neka rešenja koja... Da, opet idemo preko 50 poena, ne odustajemo od naše igre. Brooks sa loptom, Avramović ispred njega, Brooks, Nikhil Aleksandar, odlično odmena, Vanja Milutinov, Marinković, pardon, izvijem se. Da li tako? Polako, Jović, Nikola Jović. On pokušava za dva. I lepo. Dobro. Aleksandar je čuva Bogdanovića. Jović ima vremena za prolaz. I pogodak izgleda. Bravo, bravo. Uf. Je stalno nogu nekom, da mi tako? Odlično. Dobrić opet utrčavanje. Ovo je malo čas pogledati koliko je Linik zaspao u ovoj situaciji. Taj igrač ulazi s njegove strane. Milutinov je sa niskim, treba koristiti to. Evo lopte za Milutinova, trojica oko njega. Sad je ostao opet sam. Dobrić, lepo! Dva faula ima Dort. Dobrić, odlična finta. Dobrić u njegovoj, bravo, u njegovoj ulozi koju najviše... Poslednji minut ove četvrtine. Miss match protiv Olinika. Gudurić za tri. To! Avramović. Dobra finta. Marinković za tri. Tako je, Vanja! Potpuno su zaboravili Vanju i gledali Gudurića. Poslednjih 10 minuta na ovom prvom polufinalu.
Avramović, direktore, doktore košarke, ako je ono bila, pa kako smo rekli, klinika odbrane, ovo je... pa ovo je... Ruke, filtr za Aleksandera, ali dobar sada za nas, lopta i dalje, prilika za kontru, Gudurić. Ništa, Vanja treba Manikić. Stati, treba tako stati, je. Tako je, ne žurimo nigde. Avramović. Ali Petrušev je sa Šajem, mogo bi ne odatle, ali dobro. Dobro dobio loptu. Petrušev zna da iskoristi ovo. Odlična povratna. Gudurić iz ugla, za tri. Tačka na ovu, ovaj početak. Što je 15, moramo da igramo ozbiljno, moramo da igramo fokusirano. Avramović, lepo do kraja. Pratio je ovo. Rojkama smanjio rezultat. Avramović. Odličan Avramović. Odličan Avramović do kraja pogađa. Da. Dobar što vas, Alekse. Gudurić. Pik njegov sa Milutinovim. Malo neizvesno dodavanje. Milutino, oh, lepo. Tako, nemamo faul, ajmo samo da ne dozvolimo. treba seći i seći će Davidov. Ja. Plus 15, 6,5 minuta do kraja. Malo ne dozvolimo, malo ne dozvolimo. U stilu uzit ću je sledeći put. Protiv Pauela možda prođe Bogdan lagano to i Milutino mu je opet iskoristio, prostor mu napravio. Ako je 24 sekunde potrošeno. Bravo. Rampa. Mjesto, bez ikakve ideje, ali visoko. Bogdanović i dalje sa loptom. 40 sekunde. Bogdanović za tri. Bravo! Ovo su oni trenuci koje odvajaju veliki igrač od običnih momaka. Beret. Odlično Bogdanović. Bravo. Bravo Bogdane. Ajmo, ajmo. Ajmo Dobriću, idemo u napad. Bogdanović. Dobrić, lepo. Za Jovića. Idemo na kontru. Ništa, stani. Pa ne. Može. Pa dajte koš. Jao, rampa. Davidovac ipak. Dobro je. Ovo je ispalo mnogo dobro. Ovo je greška u koracima. Ovo je polazno. Sigurno greška u koracima. Ali odlično Bogdanović, prilika za kontru. Do kraja treba ići. Povreda Bogdanović i uz faul, verovatno, ali nije dosuđen. Kanađani traže timeout. 2-12 do kraja, 95-79 vodi Srbija. Time out! Jović, najbolje je kada ste podcenjeni, najbolje je kada vas stave na rang listu da ste 8 ili 9 favorit za osvajanje medalje. I onda... Plasman u finale, 95-86, Srbija dobija Kanadu. Taktičke stvari spremali se za ovo finale. Bogdanović posle duplog boka, Bogdanović povratna za Jovića. Jović za tri. Jel je! Prva! Trojkom započeta utakmica za Srbiju i to od strane Stefana Jovića, što znači da neće samo gledati njegove asistentske sposobnosti, već će verovatno i morati da vode računa njegovom šutu. Dobrić čuva Šredera ili Šrudera kako god želite na početku. Ovo je Wagner, sa brojem 9 Franz Wagner, zatim Obst, njemu ne treba davati ni milimetar prostora da šutira. Dobra odbrana Bogdanovića, Obst ide na ulaz, nema povodka, hvata Jović, idemo u kontru. Dobrić je sam uglu, Jović, bravo dečko! Zakucavanje, Jović kreće ovaj meč, 5-0 za nas. Vira, ovo je malo čas zakucavanje Nikola Jovića. Ovo je dobro za probijanje te blokade da, za samopouzdanje Bogdanovića, evo tog uručenja. Bogdanović protiv Šredera. Bogdanović za tri. Odbija se ova lopta, Milutinov se bori, skok u napadu za našeg centra. Odlično, odlično utrčavanje Bogdanovića, asistencija Milutinova. Ovo je malo čas Bogdanov prodor, arbitri na ovoj utakmici. Već sam govorio o tome, ali to su Roberto Nemci 10-9. Spušta se za Milutinova. Ostavljen prostor, ali Nemci su, vidite koliko su popunili reketu, Milutinov, Jović, lepa asistencija. Odlično. Bravo za Milutinova, igra vrhunsko. Odlično, sjajno. Minijatura iz auta koju Nemci nisu shvatili. Izlazi Bogdanović.
Milutinu dolazi u pomoć. Bogdanović za tri. Evo je o tablu. Dobro je, uz pomoć table pogađa za tri poena Bogdanović. Miss match. On je brži od Tajsa. Čeka se za Milutinova lopta, ipak ništa od toga. Vanja Marinković mora da rešava ovo. Vanja za tri. Tako je! Još jedna. Ide Milutinov u blok. Avramović udvojen. Prilika se vrati lopta na drugu stranu. Mora da rešava Nikola Jović. Ovo šutom za tri poena. O tablu ponovo! Druga, koja ulazi na sličan način. Loptu u igru. Uff, ooo. Ovo je toliko providno da su arbitri ipak naseli na sve to. Avramović, Gudrić izašao visoko. Avramović protiv Wagnera, brži je. Bravo, bravo Aleksa! Novi pogodak za naš tim. Lo. Čeka se Bonga, ide na drugu stranu. Lo. Ništa očuta za tri poena. Timan. Wagner. Pokušaj Wagnera. Ušao da je gusto. Povratna za Bongu. Bonga. Nema pogotka. Lopta za naše. Evo, 14 sekundi. Marinković za dva. Vrlo precizno. Lepo. Gledali smo i statistiku pre meča. Slični. Vrlo slični jedni drugi, mala neka ustupanja, nijanse su u pitanju za jedne ili za druge, tako da se tu ne može tražiti neka prevaga koja bi mogla da odluči pobednika, ono što kažu statistički pre početka meča. Bravo. Odličan Davidovac. Prilika za kontru, ide Avramović. Vanja Marinković iz natrčavanja za tri. Nema pogotka, Petrušev. Nema imaće faula, dva slobodna bacanja. Je. Petrušev. I u zon. Bogdanović je u igri, 2-3 je zonska odbrana. Bogdanović, dobra finta, kapiten za tri. Tako je! Samo da naši vide koliko ga čuva, pošto vamo, pored Loa je... O, pored Loa, Loa je Davidovac, da vidimo kontru, Davidovac, lepo! Kako beše njegov nadimak? Deda. Deda, deda je odličan i odbrani napadu. Bogdanović, dvojica su oko njega. Petrušev, lepo! Oh! 26. Tako je, ali mislim se 10 trojki u nekom momentu, valjda. 0-8. E, djelo, viš. Bogdanović preko dvojice, lepo. Košao da, da čuva prodor, eventualno. Tako je. Ali ovo je vrhunski od Bogdanovića. Prvi dvocifren kod nas, 10 poena. Ovo je toliko visoko, da. Ništa od ove akcije. Lopta sada. Su već. Izolacija za Petrušev, otvorena u cela strana. Opet ide na ulaz. Petrušev, lepo! Sjajno! Koš za koš se igra, rovovska bitka. Šreder. Jović je ispred njega. Šreder povuće se on nazad, a sad traži prodor. Eventualno, preuzimanje. Naši su vratili ovo. Petrušev dobro odigrao. Tajs bi mogao da bude 30 sekundi u reketu. Šreder, odlična odbrana. Jović, bravo! Oduzeta lopta. Budu išta na drugoj strani. Moja da sačeka da dođu svi. Nema razloga. Bogdanović protiv više kod sebe. Bogdanović za tri. Bogdanović! Rešava Jovo majstore! To je to što nam je potrebno, da i on uđe sa velikim samopouzdanjem u nastavak. Selektor Nemački rekao da moraju da pojačaju odbranu, da igraju 1-1, da imaju male faulove još uvek da naprave i da gledaju kad ide lopta u spuštanje na parket, onda da pokušaju da kradu. Ja moram voditi računa za opsta kasnije u napadu, njih dvojica će rešavati sada u situaciju. Šreder i dalje. Odlično udvajanje, sjajno, 8 sekundi je tako prošlo, je. Bravo, bravo Aleksa, bravo Dene, bravo. Možemo odmah da sečemo. Kontru traži Wagner, odmah ide, sjajan Bogdanović, rampa. Šreder iz dotrčavanja, nije pogodio trojku, Davidovac do Gudrića. Na policijsku posta vreme prolazi, Avramović. Avramović, ukušten korak ispod, bravo, se provukao. Aleks. Reši ovu situaciju, izmislio ovaj pogodak, Aleksa Avramović. I evo odbrane. Još jednom Šreder i još jednom Avramović pored njega. Milutinov. Propao je napad, bila je leđna blokada za Jovića. Bogdanović čeka Milutinova, sad je ovo već teška situacija. Milutinov u posljednjem trenutku. Tu je Bogdanović da popravi. Između trojice nemačkih igrača. Iznuđeno. Obst pokušava, odlična obrana. Stigao je Gudrić da pokrije to. Jović. Samo da se ne zaleće, Jović, ma može da ovako se zaleti, nije se problem. Tako je, dobro, sjajno je pročitao. Sjajno je skontrolisao loptu do kraja. Jest.
I video je da je Schrader stao već gde je stao, tako da ga je lako Jobiš. Deseti put nerešeno. Bravo, u ruke Joviću, Tajs greši. Ariti šut za tri. Sve preuzimaju. Ali vidi koliko široko im je, sve preuzimaju. Avramović iz velike daljine, nema trojke, tu je. Ovo je faul, odlično. Poslednja četvrtina, 28-26, poeni iz reketa u korist Nemaca. Tu je naša reprezentacija do sada na šampionatu bila mnogo, mnogo bolja od svojih protivnika. Napad za Wagnera. Nije pogodio. Na kraju dosta sreće i prilika za kontru. Avramović ide, sjajno zakucavanje. Početak Srbije ovim lakim poenima iz kontra napada. Za Bogdanovića. Dobro odbrana Wagnera, Bogdanović i dalje. Biće napad za naš tim, ali ostaje još sekund. Nešto malo manje. Odbila se lopta, da vidimo kome. Davidovac, mrtva lopta. Ovo se još dobro završilo ovaj napad za nas. Dejan Davidovac, tamo gde niko ne ide i sva sreća, naša lopta. Bogdanović, povratna. Avramović za tri, velika je daljina. Bravo, Aleksa! Treba nam dobra odbrana, par puta. Schrader. Naravno, troši vreme. Čeka blok. Bonga, faul u napadu. Dobro je, samo polako. Lopta je kod njega, udvojenje. Petrušev, mora povratna da usledi. Petrušev, ne može tu da prođe, ali bravo. Može na kraju ipak. Teško telom nije mogao da prođe. Dobro se postavio, Wagner bio dovoljno snažan. Daži da se igra sa one strane, gde je Bogdanović. Avramović, lepo, do kraja ide Aleksa. 5 minuta do kraja finala. Avramović, povratna. Jović, povratna za Avramovića. Iz ugla, za tri. Aleksa! Bravo, Aleksa! Jović, Avramović ponovo. Avramović pokušava za tri. Još jednom pogađa trojku Aleksa. Avramović. Aleksa još jedno za tri, ovo je bilo u padu, imaće tri slobodna bacanja. Bravo, Aleksa, ne predaje se čovek. Nema nikakvog stupanja. Minus tri. Tu smo. Jedan posed. Evo ga, Aleksa. Tačno tako, traži od naših navijača i dobije energiju. Da vidimo dalje time out, jeste. Napad za Nemačku, došlo je do izmena, videli ste sad na ovom timeoutu, 1.21 do kraja. Sve ćemo preuzimati, moramo sve da preuzimamo, prosto imamo takvu petorku. Ne vjerujem da će tražiti poziciju ispod koša. Bogdanović odličan u odmeni. Da vidimo kome lopta. Bogdanović, sad imamo napad. Bogdanović i dalje. Milutinov, treba sad smiriti malo, ima vremena. Bogdanović za Milutinova, Milutinov, Gudurić iz ugla. Ništa, hvataju Nemci. Marinković je uglu, Gudrić ide na prodor. Pa ovo je moralo da uđe, ovo je 2 plus 1 i to je to. Reći, ne u nemačkom, nego u našem srebru. Ja apsolutno želim da čestitam ovim momcima na ovom turniru, apsolutno neočekivan, apsolutno jedan divan moment za nas, da smo došli do medalje, da razumem suze igrača i sve mogu da shvatim, ali moramo budemo ponosni i oni moraju da shvate dokle su došli. Teško je radovati se kad izgubiš bilo koju utakmicu, ali zaista mislim kad prođe ovaj prvi talas radovanja Nemačke da moramo pogledamo jednu realnost, da smo se ponovo vratili tamo gde nam mesto pripada i sad je divna stvar što već imamo priliku da održimo to. Medalja za drugo mesto za Srbiju. Srebro, nema petorke šampionata, to nemam ni u protokolu najavljeno, to ćemo vidjeti, to je interesantno. Žao mi je što Dobrića nismo imali na ovoj utakmici, što se povredio, je tu i vidjet ćemo ko još iz Indonezije, ali evo medalja. Ja bih tapšao da nisam u prenosu. Ne smemo sad ovako, ali tapšemo, svaka čast momcima. Naravno, Bogdanović, kapiten tima, odigrao je ovaj turnir, odigrao one dve utakmice, ovo je, ja mislim, završio. Ovo je medalja
koja će biti poneta za Boriša Simanića, učinjeno je sve, on će se zajedno avionom vratiti sa našim igračima. Jedan medicinski tim je već tamo da ga spremi i da spremi sve što je potrebno. Filip Petrušev, gledali smo dobra rola od njega. Ipak, ovo je mladost, ovo je ono što nam daje tek neki poverenje za budućnost. Bogdan je već, nije na izlasku, već 30 godina, u pravim godinama je tu kapitanski. Tako je, i vidjeli smo njegove ponašanje jedno. Ovo je momak od koga ćemo mnogo toga dobiti dobrog kada bude igra za reprezentaciju, koja je Nikola Jović. I najemotivniji, naravno, jer mu je najviše stalo. Vanja Marinković vrhunski odradio prvo poluvreme na ovom. Nažalost, evo ga Dobrić, daj, izvinimo li te za Vanju. Kažem, Vanja je odlično odradio prvo poluvreme. Čim Krinska Kobra, znači da je neka ozbiljna povreda, vratio se na bicikl, očigledno nije mogao. Nije na bicikl, bila je samo neka doktorska varijanta za zagrevanje, nešto, ali nije mogao. Ristić je tu također dobio medalju, ali kažem, žao mi što Krinska Kobra nije bio s nama da pokaže šta sve može, šta sve zna. Kudurić je tu, bit će još ovakvih šuteva za njegovu karijeri. U mlađe kategorijama, setimo se za mladu reprezentaciju, Linjano, dao i onaj 2015. Tako je, onaj posljednji pogodak za pobedu, evo i Jovića. Iskustvo njegovo je izuzetno bilo bitno, one asistencije. A ovo je čovjek koji u prošloj utakmici bio svuda, gde je trebalo pa i većem delu ovog meča na svakoj lopti, bacao se tamo gde niko neće, a za njega šta da kažemo? Aleks Avramović je kupio poverenje svih, ja mislim, koji su gledali ovaj turnir. Čestitke, pomenuo sam ono njegov primjer kako je radio letos, radili su mnogi od njih i tako treba da bude i to je neki zalog za budućnost. Milutino je odlično odigrao ovaj turnir, sazreo, ali moramo da pohvalimo nemačku odbranu na njemu na ovoj utakmici. Apsolutno, sve su skautirali, ne samo na njemu, izolovali su nas, pomagali, rotirali ona udvajanja Tajosa i Vojtmana dole, da. Sve su odradili kako treba. To je teško, to je jaki igrači, to je snažno. Absolutno. I za Pešića medalja na kraju. I za Pešića medalja. I često sam sa košarkašima u kolicima bio u košarkašnjaku tamo i ti znaš da ima ono lepo ukrašeno našim svim medaljama. Volio bih da vidim jednu sliku, svi nasmejani sa ovim medaljama oko vrata. Zaista mislim da imaju razloga da se smeju i da budu zadovoljni. Evo ga, Aleksa se... njegova jedna prirodna situacija da je uvek nekako nasmejan, ali zaista mislim da moramo da imamo jednu takvu sliku koja će krasiti neke hale ili košarkaški savez ili već negde da bude. Pa biće sigurno. Ja se nadam da. I imaju dres Boriša Simanića sa sobom. Šteta za ovo, pobeglo nam je zlato za trenutak, ali šta da se radi, sad je tu, šta je tu je i ovo je srebro, sjajan uspeh, svi će naši biti sada. Evo ga doktor Gaga Radovanović, koga smo pominjali dole, vidite ga, gospodin sedi sa naočarima. Mnogo je učinio da se sve sredi oko Boriša Simanića i uvek je tu za naše igrače i taj njegov lekarski tim je sjajan. Srebro, ali momci, ne klonimo duhom, nema padanja, nema spuštanja glave, ovo je sjajan uspeh za ove igrače. Ostvarili su plasman na olimpijske igre. I tako, evo je uzeli srebro i dobro, biće vremena za Megdan. Ajmo da imamo jedan osmeh za sliku. I evo je Simanićev dres kod Gudovića u ruci. Tako je. Lep. Svaka čast, momci, svaka čast selektoru, našem stručnom štabu, svima koji su bili tamo. Ovo nije malo srebro. Evo ga osmeh i tako treba da bude. Tačno. Svaka čast, momci. Baš to bi rekli, ćerat ćemo se još. Naravno. Naravno. Sa svima, ne samo sa Nemcima. Za mnogi od njih tek početak karijera. Prema tome, to je ono što smo dobili ovim... Daj da ih čujemo, izvini, Kuzma. Tako je, tako je. Sve se lepo vidi na ovom usmerenom snimku, usmerenom spinku.